10 meseci je prošlo od kako je Kamidžarski most pušten u rad. Most koji spaja nekoliko desetina hiljada meštana Gružanskog kraja sa Kraljevom će konačno, posle 5 godina, dobiti i osvetljenje. Svi radovi na kompletnoj rasveti Kamidžarskog mosta i cela saobraćajnica za Sirču su završeni, a očekuje se još postavljanje stubne trafostanice za napajanje električnom energijom. Sredstva za ovaj projekat obezbeđena su iz republičkog budžeta, a vrednost radova je oko 10 miliona dinara. Što se tiče same Kamidžare, eto, već posle, boga mi, dužeg vremenskog perioda, to je aktualna priča koja traje nekih 4-5 godina. Putevi Srbije su radili kompletno osvetljenje Kamidžare, raskrsnice ispred Kamidžare i dobar deo saobraćajnice i skretanja ka Sirči. Ono što je ostalo problematično, još nije pušteno, radovi su kompletno završeni, ali nije pušteno osvetljenje zato što, evo, jutros je kod mene baš bilo u pošti, stigo je da Putevi Srbije će postaviti ubrzo i trafostanicu kojim je potrebno, stubnu trafostanicu. Sa EPS-om su našli dogovor da postoje stubnu trafostanicu koja će napajati to osvetljenje i ja očekujem da će veoma brzo i to biti završeno i da ćemo konačno jednu crnu tačku ulaska u grad Kraljevo, jednu ružnu sliku ulaska u grad Kraljevo sada imati lepšu sliku i da će to biti sve osvetljeno i da više neće se dešavati nesreće koje su se dešavale tu. Posle 5 godina, eto, konačno smo i to uspeli da sa preko Puteva Srbije da rešimo. Ulazak u grad Kraljevo sa ove strane će uskoro izgledati potpuno drugačije, a saobraćajni udesi koji su na ovom mestu bili česti će biti svedeni na minimum. Trebalo bi da osvetljenje u rad bude pušteno do kraja tekućeg meseca. To ne osvetljenje, ja se nadam do kraja meseca da nemaju sad prepreke, neke sve je dogovoreno, stigli su uslovi iz EPS-a, ja očekujem da može možda do kraja meseca, ali ne bi, ajde sada kažem, da licitiram sa nekim datumima.